Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu gledat ćete žetvu pšenice u 2023. godini sa Sasama ili Novim Karlovcima. Danas je četvrtak, mi smo već odradili nekih 23 utra. Prošli u ponedeljak smo i utorak radili i u sredu je pala neka kišica i bio je svetac, Vidovdan. Nismo želeli da radimo, pa smo eto danas nastavili, kišica ništa nije napravila štete. Nije padala jako, vlaga je odlična. Žito je ekstra. Tako da, majster Zoka vozi kombaj. Puno, vidi kako praši. Žito će biti ekstra. Nisu mekana zrna, probali smo. Probali. Gledali smo. Ćemo vidjeti šta kaže. Zoka se sprema da kipuje. Ćemo ići s njim jedan krug malo da vidimo kako to izgleda iz kabine. Idemo kod majstor Zoke da uzmemo ključ 10. Odvrnuo nam se retrovizor na rusu. Zoka još jedan krug dok krene, da ja ovo namestim, a onda ćemo ići sa njim. Otpustio nam se retrovizor, u stvari nešto se desilo, da li je ušao unutra šraf, nema pojma, ćemo sad da namestimo, vidi kako sklapa. Da, ulubio je Mića. Neko da je pretegao. A kako ti je dobro, da možeš ovako? Gas. Ale, namestio sam retrovizor. Ovaj šrafica zategao, ovdje se malo ova ulubila, ne vidi se. I onda se klimo. Majstor Zoka piči. Ćemo sad kad nas majstor Zoka natovari odavde, idemo da to iskipujemo pa se možda vratimo sa John Deerom, a možda se vratimo samo s ovim traktorom, ne znam koliko ćemo stići danas, pošto nećemo da radimo dugo. 7-8 dosta je. Kako su lijepi otkosi. Majstor Zoka nas je natovario, on tamo nastavlja još malo da vrši, mi ćemo se vratiti da nas natovari i nastavljamo na drugoj njivi. Vidimo se na silozima. Evo nas majstor Zoka i ja, idemo na drugu njivu. Nisam stigao da ide s majstor Perom na vagu, kao što nisam već rekao, ali nisam stigao ni da vam kažem da nisam stigao da idem. Sreli smo se sa drugim vozačem i preuzeo sam ovaj traktor, majstor Pere i taj vozač se vratili nazad na vagu. Ja sam preuzeo John Deere i dve pronarke, tako da idemo za majstor Zokom na njivu. Njiva ima 24 utra, pa ćemo vidimo kakav će tamo prinos biti, vlaga i sve što se dešava, sve ćemo reći i vidimo se na njivi. Ekipa, stigli smo na njivu. Znači, na njivi smo. 24 jutra. Meni se čini da je ovo dobra njiva, samo je malo niža sorta. Nisam siguran tačno koja je, nisam pitao. Ne znam više di koja, vidite, nije to je do kolena meni. Prešli smo na kipovanje.
Ekstra, majstor Zoka je natovario meni ove dve pronarke. Piči sad tera dalje, iskipovo je peri jedno dve tone, tamo još što mu je ostalo. Tako da, ovo je baš puna prikolica što se kaže kod nas, momački. Drugo je malo tamo, levo u ćošku ima mesta, može za 50 kila, ali ova je baš puna i tu u ćošku, ajde. Sve što kaže preliva, tako da ove ima dve vagnuće, sigurno dva vagona, možda i preko, po meni. Sad vidjet ćemo šta će kasti vaga. Sad nadam se, to jest čekam da se jave ljudi s vage, da vidimo da li rade, da idem da teram na vagu ili da idem kući da oteram ispod hale, to jest u halu, a da čekamo sutra ujutru da oteramo i onda da nastavljamo vršidbu. Oni su za sad nedostupni, zauzeti, pa ćemo vidjeti šta se dešava. Javit ću vam se kasnije. Ljudi, krenuli smo kući, noć je pala polako, sa one njive 24 jutra, pune su na prikolice, meni i majstor Peri, vidite, on odlazi, tako da, majstor Zoka mora sad polako da istara kombaj, zbog nekih grana, tu ima i drva, tako da, javljam se poslije.
Buker bude, otprilike kad se obiđe jedan krug nekih 70%, upale se rotacije i unutra pišti senzor da je 70%, to bude nekih 40-42 metara, kao vidite koje je to taman kola zmajevke. Sad je 15 do 7. Još malo da završimo ovo s nekih sat vremena. Ima i s ove strane, malo smo ostavili, pošto je ovdje bila neka druga sorta, nestalo nam je semena na ovoj strani, pa smo tu postavili neku drugu sortu. Ćemo da vidimo nju, ona je malo suvlja. Ćemo nju znati sami da se ne valja raditi po rosi. To bi bilo to za današnji video. Nadam se da vam se dopao. U žurbi smo frci zbog vremena kiše, juče je padala kiša. Progbali smo ovdje, zakosili, bila je vlaga 15-15,5, danas je to već 13-13,9 do 14, kažem. Tako da nadam se da vam se video svideo, vidimo se u sljedećem videu, pozdrav!